Pravda je spora, ali dostižna, kaže narodna izreka. Za sada, kada je reč o otkrivanju ljudi sa fantomkama koji su terorisali građane prestonice pre tačno mesec dana u Hercegovačkoj ulici, pravda je samo spora. Da li će biti dostižna, ostaje da se vidi. Okupljeni na protestu poručili su da neće odustati sve dok odgovorni ne budu smenjeni i procesuirani. Mi moramo da stanemo iznad tih podela, iznad nasilja i da pokažemo naše lepše lice. Jer oni se kriju iza fantomki, a naša lica su ovde. Građani Beograda su uz muziku, bubnjare i pištaljke poslali poruku da se protive nasilju i bezakonju. Svima vama poruka je ista. Ne plašite se, suprotstavite se, oduprite se. Sa vama smo i sve nas je više. Čigran! Ovo je drugi protest inicijative protiv rušenja i nasilja u Savamali, na kojem su zatražene ostavke čelnika grada, policije i komunalne policije. Organizatori skupa su najavili nova okupljanja.